Elinina deca su rešila da se takmiče u klizanju. Njene tri ćerke, najstarija, srednja i najmlađa ćerka, će večeras pokazati šta su naučili i šta znaju na ledu. Izvoli, starija ćerko. Kako te? Pogledajte kakav Aksel, kakva zvezda, fantastično. Pogledajte piruetu. Sjajno, sjajno, pogledajte kako zna. I sve to bez klizajski, sa bosom nogom, neverovatno. Hajde vidimo šta je naučila srednja ćerka. Ova. Elina. Izvoli, Elina. Elina je dobila ime po svojoj mami i ima istu frizuru. I ona lepo pleše. I ona zna da skoči. Bravo, Elina! Aplauz! A pogledajte samo kakve Monster High rugobice i moksi navijaju za sve njih. To su njene drugarice. I da vidimo najmlađu ćerkicu, da vidimo zlatokosa, lepotice, kako ti kližeš. Sjajno, ona je tek pre nedelju dana počela da kliži, fantastično. A ima i lepu kratku suknjicu. Hvala puno, zlatokosa. I da vidimo koga će da nagrade. Najlepše je klizala, najlepše je ipak klizala najstarija ćerka. Čestitamo, čestitamo Barbie. Izvoli, osvojila si zlatne dukate. I šta ćeš da kupiš sa tim parama? Igračke i sladolade. Bravo, hvala puno.